stolarski zanat sam naučio od moga dede Miloja, ali sam ga brzo izgustirao. Ja više volim da pravim telefone od drveta. Najčešće koristim dobro osušeno drvo od oraha ili od trešnje. Godinama ih pravim, a kad ih napravim, bude mi teško da se rastanem od njih. Neke prodam, a neke i poklonim. Međutim, nemam kome da ostavim sve ove moje veštine. Neko kaže da Darajkovi telefoni su muzejski eksponati. Ja kažem ne, moji telefoni su budućnost. Ne zrače, ne zagađuju okolinu, nisu industrijski otpad. Deda Rajko vodi računa o savremenim trendovima. Dobar dan, čeka Rajko. Zdravo, ja sam Mihajlo, student sa industrijskog dizajna na Primjenju. Čuli smo se malo. Znamo. Vidio sam prilog o vama na televiziji, moram reći da mi se mnogo dopao. A i generalno sam teo više puta da vas upoznam. Te imam jedan predlog za vas. Kakav predlog? Da napravimo zajedno mobilni telefon od drveta.